Zahvalio bi se organizatorima ovog kupa, pre svega opštini Pirot i gradu Pirot, kao i Savezu, naravno. Odradili su dobar posao, svake godine je ovaj turnir bolji i kvalitetniji, to se danas videlo. Što se tiče same igre, čestitao bi protivniku, bili su izuzetno dobri. Mislim da uz malo sreće mi smo tu mogli da napravimo neki preokret, međutim, na kraju je sve ispalo dobro, ja čestitam protivniku. Zadovoljni smo svojim nastupom. Što se tiče kluba, verujem da je naš klub je mlad klub, međutim verujem da smo za kratko vreme postigli neke rezultate i voleo bih samo da pomenem još nešto. Mi smo u samom početku imali jedan problem, napustio nas je jedan dobar prijatelj, to je kapetan Vojne policije Vlada Jovanović, i ovom prilikom mislim da se moji saigrači neće ljutiti ako kažem da smo danas igrali za njega, i igrači fudbalskog kluba Senjak su uvek uz njega i uvek će ga pamtiti.